Ja mogu da kažem da je bilo veliko zadovoljstvo juče biti u Ministarstvu građevine i infrastrukture, zato što je počeo program koji smo dugo čekali, a to je program izgradnje postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda u nekoliko gradova u Srbiji, između ostalog je za grad Pirot. Predstavljena nam je dinamika i mogu da kažem da će u naredne dve godine da se radi priprema, a da će od dve godine, dakle od ovog momenta negde u 2021. na kraju, krenuti možda da se gradi objekat. Za ove dve godine treba izvršiti analizu svih gradova, svih postrojenja, napraviti obimna snimanja na terenu vezano za kanalizaciju, za postojeću kanalizaciju, napraviti planove za unapređenje kanalizacije i razdvajanje kanalizacione mreže, odnosno fekalne i kišne kanalizacije, ispitati poslovanje vodoprivrednih preduzeća koje će upravljati tim postrojenjem, napraviti projekte, raspisati tender, dakle ima mnogo posla, ali ono što je glavno, mislim da ćemo mi taj pripremni period uspešno savladati, da će dve godine brzo proći i da će u nekom periodu od 3 do 4 godine Pirot dobiti sredstva za izgradnje postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Načelna sredstva su određena u toku posete lokalnim samoupravama i vodovodnim preduzećima će se odrediti precizna sredstva. Za Pirot su rezervisano negde oko 14 miliona eura. Negde oko 10,5 miliona eura je za samo postrojenje, ostatak je za poboljšanje kanalizacione mreže, izgradnju kolektora, otklanjanje nekih problema koje budu uočene i 15% je za rezervu za investicije. Tako da ja očekujem da za nekih godinu dana, tako su nam rekli, godinu dana je prva pripremna faza, prvi period, da za nekih godinu dana, kada se konačno budemo kvalifikovali, potpišemo precizan ugovor o tome, da narednih godinu dana bude rađena projektna dokumentacija i priprema za tender i da posle tendera imamo izvođača radova.